Dobar dan, dragi gledalci. Danas imamo jednu vrlo zanimljivu temu za razgovor. To su obsesivno-kompulzivni poremećaji. To je poznato u psihologiji. To su faktički neuroze, obsesivno-kompulzivni poremećaji, jedni od elemenata neurotičkih stanja. Velika većina populacije pati od neke vrste neuroza, a mnogi od njih pate od obsesivno-kompulzivnih poremećaja. Šta to sad znači? Da vidimo. Obsesivno znači obsesija, da je neko opsednut sa nečim. U ovom slučaju su to prisilne misli. Znači, obsesivne misli. A kompulzivno znači neko moranje, da nešto morate da uradite. To su kompulzivne radnje koje neko radi protiv svoje volje, da bi otklonio one obsesivne misli. Šta to praktično znači? Mnogo puta ste u praksi videli, ne samo kod drugih ljudi, nego i kod vas samih. Recimo, kad idete negde, pogotovo na godišnji odmor, onda proveravate da li ste isključili bojler, da li ste isključili vodu, da li ste isključili iz štekera utikač od šporeta, da li ste ugasili svetlo, da li ste zaključali vrata. I to je sve normalno. Ali kad počinje problematika? Problematika počinje kad to pređe u nenormalno. Kad se toliko opteretite s tim da to već izlazi iz granica normale. Znači, normalno je kad idete negde da proverite da ste ugasili svetlo, onako rutinski. Proverite da je ugašeno svetlo, da ste zavrnuli vodu i šta znam, sve te stvari. Međutim, kad vi to proverite i rutinski onako i izađete napolje, ako zbog toga, kad dođete, ne znam, na pola puta ili ste odmakli već, morate da se vratite. Niste sigurni da li ste to sve odradili, tu čitavu proceduru pred put, a vraćate se, uključavate vrata i ponovo u stanu ili kući proveravate to sve isto. I to po nekoliko puta. To vam već uzima energiju i to već nije normalno. A šta znači nešto što nije normalno? Nešto što nije normalno znači da vas sprečava u nekoj meri da obavljate normalno neke svoje aktivnosti i uzima vam dodatnu ili veliku količinu energije, mnogo više nego što je to uobičajeno za normalnog čoveka, koliko bi potrošio energije na nešto. Recimo, primer, zaključavanje vrata. Neko se vraća i ko ima obsesivno-kompulzivne radnje, obsesivno-kompulzivni poremećaj, neko se vraća i po 3-4 puta. Znači, krene, pređe 100 metara ili 200 metara, vrati se da proveri da su zaključena vrata. Pa onda se smiri na jedno vreme, pa ponovo ode, pređe možda kilometar, 2, pa se ponovo vrati da proveri da su zaključena vrata. Složit ćete se sa mnom, to već nije normalno i to je enormni utrošak energije. Sigmund Freud, čuveni naučnik iz oblasti psihologije i psihoanalize, je u plejadi svojih dela, svojih, da kažemo, maestralnih dela, obradio i tu problematiku obsesivno-kompulzivne poremećaje kao komponente neurotičkih stanja. Uzeo je jedan primer, dobro se sećam tog primjera, pre nekih, recimo, 100 godina, neki čovek je bio na nekom bečkom šetalištu, u nekoj šumi,
ali to je bilo šetalište gde je masa ljudi prolazila, recimo nedeljom popodne su išli svi tamo da šetaju. I on je, znate kako već ono ide, kad šetate ima puno drveća, pa ima neka otpala grana koja je zgodna kao štap, da se poštapate, čisto da imate nešto u ruci. I on je pokupio negde tu neku granu i šetao je tako duž te, da kažemo, promenade tog šetališta. I kad je bilo vreme da ode kući, pošto se već smrkavalo, jednostavno taj štap mu nije trebao i on je onako bez razmišljanja bacio iza sebe taj štap. Nije ni gledao gde je štap pao, da li je štap pao baš na samo šetalište ili je pao negde u travu pored, recimo, gde je bilo i ostalo granje. I ništa. Čovek je seo u prevoz koji je onda bio, da li su bili tramvaji ili konjske zaprege, ne znam ni ja tačno, nije ni bitno. I čovek je došao kući. Znači, posle nekih pola sata, 40 minuta puta, došao je u stan, večerao je, skinuo se, lego da spava i onda su počele misli da mu dolaze. Tako je počeo da razmišlja o raznim stvarima i onda se setio, premotavao je, znači, utiske kako mu je bilo na tom šetalištu tog dana i uživao je u tim utiscima. Dok nije došao do toga da se setio da je bacio taj štap iza sebe. I nije bio siguran gde je taj štap pao. I onda je počelo to klupko negativnih misli da se odmotava. Onda je pomislio ovako, tamo sam bacio štap, tu granu, sad je već večer, ima drugih ljudi koji šetaju tamo. Šta kaže ako neko zapne za taj štap i padne i povredi se? Ili ne daj Bože još nešto gore. Onda je ubeđivao sebe, ma verovatno neće. Verovatno će ljudi da vide štap, ili sam ga bacio možda u travu, ili šta ja znam. Međutim, on se vrhuljio do pola noći, nije mogao da zaspi, počeo da osjeća grižu savesti. Šta ako zbog tog njegovog bačenog štapa neko nastrada, recimo, zapne za taj štap i nastrada. I čovjek se toliko opteretio da jednostavno u pola noći nije više mogao da izdrži. U pola noći je se spremio, ustao je, spremio se, pozvao je, da li onda bio postao taksi, verovatno jeste neka vrsta, pošto je to bilo pre 100 godina, odvezao se do tamo, znači nekih pola sata, 40 minuta, do tog šetališta, i onda je pokušao da se seti gde je bacio taj štap, što je bilo vrlo teško da se nađe, bio mrak, nije tačno znao lokaciju gde je bacio štap i on je čitavo to šetalište prošao uzduž i popreko, tražeći taj štap, i čak što je nailazio na neke druge grane i granje blizu tog šetališta, on ih isklanjao. I ne znam da li je naišao baš na svoj taj štap koji je odbacio, ali uglavnom sve štapove ili granje koje je video on je posklanjao i sklonio u travu, da ne bi neko zapeo i povredio se. I tek kad je to temeljno sve odradio, to mu je trebalo neki 2-3 sata sve da prođe i da odradi, onda se vratio kući i tek pred zoru iscrpljen je zaspao. Eto, taj poremećaj je Freud obradio, taj slučaj je Freud obradio u svojoj knjizi kao jedan eklatantan primer obsesivno-kompulzivnog poremećaja. Zatim, kao što sam rekao, vrlo česti primjeri su besomučno proveravanje da li smo zaključali vrata, po nekoliko puta vraćanje. Pogotovo ovi uređaji da li su isključeni kad idemo negde, voda da li je zavrnuta i tako dalje. Zatim postoje ljudi
koji moraju, da bi otklonili neke negativne misli, da urade neke stvari, ritualne neke stvari, da bi otklonili te negativne misli. I to je obično skopčano sa nekim brojevima. Recimo primer, jedan isto dobar primer je kad neko, to je sujeverje. Sujeverje je povezano s tim. Recimo, znate da kao kad vidite naslonjene merdevine lestve na zid, ko prođe ispod tih merdevina, to ne valja. Ili ako crna mačka pređe put, to isto ne valja, može neko zlo da se desi. Onda postoje takozvane radnje koje poništavaju ta sujeverja, te navodne loše stvari koje mogu da se dese. Znači moramo onda da odradimo neke stvari koje će pomištiti ove negativne stvari. Suština, objašnjenje obsesivno-kompulzivnih poremećaja je kao prvo da je osoba bolesna, mentalno, znači da ima neurozu, da ima patološko stanje psihe, odnosno da ima neurozu. Neuroza je jedna od psihičkih bolesti. To sam već objašnjavao u nekim od prošlih videa, razliku između psihoze i neuroze. Znači, ta ličnost ima neurozu. U okviru neuroze ima obsesivno-kompulzivni poremećaj. To znači da osobi dolaze crne misli u glavu, obično su to neke tragične misli, da će se nešto u budućnosti desiti loše njemu ili njegovim bližnjima, ukoliko on na neki način, nekim ritualnim radnjama ne anulira te crne misli i tu mogućnost nastanka tih negativnih događaja. Pa recimo, neke osobe, imate sad recimo one pločice dole na podu, neke osobe isključivo paze da ne stanu na spoj između pločica, gde je ona linija. Jer smatraju recimo, ako stanu na liniju, da će im se nešto loše dogoditi, možda ih izgazi auto ili da se baš tu gde je ta linija i gde su nogom dodirnuli tu liniju, baš na tom mestu mogu da se poseku recimo kad hodaju, da stanu neki klin ili na neku oštricu nečega ili da se povrede uglavnom. Oni striktno paze da ne stanu na liniju i zamislite vi koje je to opterećenje kad recimo odrastao čovek, možda bude čak i visoko obrazovan, ima tako neki poremećaj i mora da pazi da staje tačno na sredinu neke ploče ili pločice u kupatilu, da ne dodiruje ivice. Ili recimo obsesivno-kompulzivni poremećaj pranja ruku. Ljudi su opterećeni, pogotovo žene, opterećeni su pranjem ruku, smatraju ako dodirnu nešto mokrim rukama, da je tu sijaset bakterija i da će biti nešto vrlo loše po njihovo zdravlje. Recimo, peru ruke sa sapunom, isperu vodom, krenu da uzmu peškir, ruke su im još mokre, i dodirnu, pored tog peškira dodirnu zid, ili tu gde je peškir obešen, dodirnu još nešto mokrim rukama. Sa užasom to konstatuju, da tu čuči sijaset bakterija, idu ponovo da peru ruke. Ponovo idu ka peškiru i opet ne uhvate samu peškir, nego dodirnu nešto, ponovo idu peru ruke. Bilo je slučajeva po 5, 6 ili 10 puta peru ruke uzastopce i tek onda vrlo precizno hvataju peškir i brišu ruke. To je jednostavno energetsko iscrpljivanje. Zato što je ta osoba bolesna, njoj dolaze stalno, njoj će uvek da dođu neke negativne misli. Čak i kad ispoštuje taj ritual. Recimo, primer, neko mora da ispoštuje ritual da mu sve čaše koje stoji u vitrini moraju biti tačno u jednoj liniji. Ako samo jedna čaša štrči,
to znači da će nešto loše da se dogodi toj porodici ili samoj toj osobi. I osoba troši sate i sate poravnavajući nešto, dovodeći u red, nešto u neku simetriju. Znači, obično se tu radi o nekim brojevima i simetrijama. Recimo brojevi. Ukoliko osoba nešto uradi što smatra, recimo, dodirne ramenom dovratak, ovo sa strane vrata, dodirne ramenom, smatra da je to znak da će se nešto loše dogoditi. Onda mora ponovo da dodirne tim ramenom dovratak, znači istu stvar da napravi da bi anulirala onu prvu stvar. To je znači sa odrađivanjem sledeće radnje anulira onu prvu. To je znači paran broj. Pa ako recimo 2 puta nešto pogreši, onda 2 puta mora to da ispravi. Znači 2 puta je pogrešila, 2 puta mora da ispravi da bi se to anuliralo. To su čitave konstrukcije. Normalnim ljudima to izgleda jako smešno, ali ovim koji su, da kažem, bolesni i koji su u tome, to njih strahovito iscrpljuje. Pravi uzrok je u stvari neka frustracija koja se dogodila, ko zna kad, možda čak i u detinjstvu, koju čovjek nije mogao da prevaziđe u tom trenutku, nije mogao da se nosi s njom, da se bori, da bi održao fizičko zdravlje, jer čovjek ne može stalno da se muči psihički. Ako se muči psihički, razboleće se, fizički jednostavno. To su psihosomatske bolesti. Da bi zaštitio telo, svest potiskuje tu frustraciju, tu nerešenu frustraciju, potiskuje duboko u podsvest. Međutim, to shvatimo kao neku negativnu energiju. To čuči i dalje u podsvesti. I ta negativna energija je prisutna i ona kad tad izbija, ali u nekom vidu simptoma, transformisanog simptoma, ne onako ogoljena kao što je bila frustracija da čovjek može da prepozna šta je, nego je ona transformisana u nešto drugo i izlazi u vidu neurotičkih simptoma. I zbog toga ljudi prave neke simbolične radnje, otklanjajući neke negativne misli, koje su u stvari posljedica te transformisane i potisnute frustracije iz detinjstva ili iz neke rane mladosti. To možda se leči psihoterapijom, da se obavezno mora da se nađe uzrok toga. I sad kao odrasla osoba da pristupite toj problematici, da shvatite da ta frustracija, da je to nešto verovatno marginalno, i kao odrasla osoba da to prevaziđete. Onda su velike šanse i da vam više se neće javljati te negativne misli. Znači morate da nađete uzrok, žarište problema. A mada postoji sad takozvana behavioristički pristup gde uzroci nisu bitni, bitno je samo otkloniti posledicu. Ali to je neka druga tehnika. I zavisi od stanja pacijenta, stanja čoveka koji je bolestan i vrste bolesti. No da se vratimo obsesivno-kompulzivnim poremećajima. Poenta je da se stalno javljaju te negativne misli zbog nekih frustracija od pre i da bi se otklonile te negativne misli koje iscrpljuju čoveka. Jednostavno, čovek možda kaže, nema veze, neću ja da radim ništa po pitanju toga. Nek te negativne misli jednostavno tu stoje. Ne, jednostavno je nemoguće izdržati. To je toliko jako, toliko opterećuje čoveka, čovek se jednostavno psihofizički veoma loše osjeća. I jednostavno ga nešto nagoni da obavlja te kompulzivne, prisilne radnje, da bi anulirao ove negativne misli. I to do nivoa dok se, sad je ovo ključno,
da uđemo još malo dublje u to. Zašto čovjek radi te radnje i zašto misli da će da anulira te misli? Jednostavno, to je stvar u energiji. Čovjek toliko radi te prisilne radnje da bi otklonio negativne misli, da se veoma iscrpi energetski. Kad se dovoljno energetski iscrpi, onda jednostavno te negativne misli splasnu, jer više nema energije čime će da hrani te negativne misli. Jer negativne misli, one imaju svoju energiju, svoju negativnu energiju kojom se hrane. I dok god čovjek ima viška energije, te mentalne energije, on će da hrani negativne misli. Kad se iscrpi, te misli će da splasnu jer više neće imati, da kažem po znacima navodnika, hranu kojom će da se hrani. Tu je dobar recimo sport. Zašto psihičkim bolesnicima preporučuju šetnju? Zbog uticaja kiseonika, svežeg vazduha na mozak, on pozitivno utiče, i zato što će da se izmore. Kroz tu šetnju jednostavno će da se izmore i neće više imati viška energije za te, da kažemo, prisilne, odnosno negativne misli. Zato je sport tu dobar. Vrlo je korisno otići i istrčati 10-15 km, 5 km, koliko ko može, da jednostavno tu negativnu energiju izbacite. Zato kažemo, izbaci se negativna energija kroz sport i barem za neko vreme čovjek će biti mirniji. Ali u svakom slučaju, ako je to zagazilo duboko, da kažemo, ta bolest, ako je uzela maha, treba posjetiti stručno lice, konsultovati se i primeniti neku od psihoterapija. Jer obsesivno-kompulzivni poremećaj možda na izgled to besomučno provjeravanje, ne znam, da smo isključili svetlo i zaključali vrata, to možda nekom izgleda smešno, ali veoma iscrpljuje osobu koja pati od toga. Tako da je potrebno lečiti to na vreme, jer može da pređe čak i u neki viši stepen ili oblik bolesti. Eto, toliko o ovoj temi za sada. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, lajkujte, delite video, prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sljedećom prilikom. Prijatno!